Marko, ja davno pamtim, kažu Piračanci. 8-0 skoro nije bilo. 8 ja. Kad sam ti rekao da odobriš kao urednik moj naslov, vidiš da sam bio u pravu. Osetio sam da mora da eksplodira, da pukne. Ono što je bilo interesantno, Sloga nije parkirala autobus. Svakim čast, momci su se borili koliko su mogli, ali ja sam ovde video nešto što je nadahnulo, sad ću malo pesnički, kao ovo proleće, ovu mladost, i nisam mogao da odolim, razgovarao sam sa njim. Ako te još po nečemu budemo pamtili, to je da si vodio, pa ja mislim, u posljednjih 20 godina najmlađi tim Radničkog. Ovaj delegat mi je rekao malo pre, u ovoj polusezoni Radnički igra najbolje. Pa mislim i da je bodovno tako, da to što je igralo tako... Ja još nisam pravio matematiku. Da, ali mislim da je bodovno tako, a eto, mi smo, ono što mogu reći, da čestitam prvo naravno igračima, pre svega na pristupu, jer je protivnik bio takav kakav je bio, ali ovaj, mi nismo napravili neki izuzetak, odnosno prešli smo maksimalno ozbiljno i... Protivnik je protivnik. Da, tako je. Mislim da smo ih iz te strane ispoštovali. Mislim da nismo radili ništa manje nego što bi radili protiv Dubočice ili Trajala ovde. Bili smo efikasni, bili smo nadahnuti, bilo je lepih akcija, lepih golova. Bilo je igrača koji su dobili šansu, koji su dosta mladi, tako je i ovaj... I sve u svemu mislim da smo ostavili jedan dobar utisak. Uspeli smo i neke igrače da uvedemo u igru, neke malo da, koji su se dosta potrošili pre tri dana, malo da sačuvamo, da dobiju manju minutažu i eto da izađemo iz ovog ciklusa od tri utakmice, mislim, ovaj, više nego zadovoljavajući. Znaš na što si me posjetio kad staneš tu i kako su počeli jedni da ulaze, druge da izlaze? Kao ona velemajstora koji povlači figure, pa ću sad ovoga ovde, pa ću ovo ovde. Dakle, videli smo i Živkovića i Stojkovića, popravi me ako ne, ove mlađe. Ja sam ih prozivao 2003. 2002. 2001. Dakle, to je pravo bogatstvo i ako po nečemu, osim po golovima, budemo pamtili ovu utakmicu ili ovo proleće, pamtit ćemo po toj deci. Slažem se, ima tu još momaka koji će, nadam se, i do kraja i oni dobiti neku svoju šansu, ali ovaj, evidentno ono što smo rekli pre neki dan, da oni napreduju, da rade dobro i rade dosta ozbiljno, a rade ozbiljno zato što su ovi koji su iznad njih i uz koje oni stasavaju, rade ozbiljno i onda je to neki ovaj, normalan sled okolnosti da oni prihvataju neke stvari i kroz trening pričam, a onda normalno to posle kad dođu ovde i prezentuju manje ili veće meri, ali eto, kažem, 15 momaka je danas nastupalo, plus golma naravno, i ovaj, mislim da su svi dali svoj doprinos, neko manje, neko više, i u odnosu na minute, ali generalno ovaj, mislim da je i publika koja, eto, mogu da konstatujem da je bilo više u odnosu na one prve dve, tri utakmice, ovaj, bila zadovoljna i mislim da se to po njihovoj reakciji videlo. Čestitali ste Vaskrs? Jesmo. Dobro, sad čekamo 1. maj da čestitate tamo u sredu. Nadamo se. Pa idemo dalje. Petak. Marko, srećan put u Beograd, čekate porodica, od utorka Jovo na novo. Hvala.